Ja sam otišla i kupila neku kremu i posle sam pokazala tu kremu, jako mi se dopala. I taj brand je prodao šleper te kreme. Ja to nisam imala pojma jer meni nisu rekli iz tog brenda, nego sam ja došla opet da kupim nešto i pita me neka starija žena, jel ste vi Dunja? Ja kažem da. Kaže ona, da li vi znate da smo mi prodali šleper, ako ne i dva šlepera, one kreme? Ali to je bilo, znaš, tako spontano.